pomaže Bog, predraže. Pomaže Bog, nerad. Miš, beli, sreću deli, nekom manjem, nekom veću, a Boga mi u posljednje vreme Srbima nekako nam je oskuda na ovim prostorima sa srećom, ja bih tako rekao. Ja sam se iznenadio da, a možda ti bolje znaš, da pošto smo imali, ja mislim, juče dan žalosti u Srbiji, neko je izrečeno da ove godine, već do sada, 2023. ja mislim da smo imali 6 ili 7 dana žalosti zbog razno raznih događaja, od masakra pa sada do ovih ubistava na Kosovu, tako da ako to gledaš kao neki pokazatelja, jeste ova godina do sada, a još ima i da traje, nam je prošla, izgleda, u znaku sve tragičnijih i gorih događaja, a ima još do kraja godine, i da, ne daj Bože, još neki dan žalosti obeležimo kako nam situacija stoji. Da, nismo počeli bičeno emisiju sa dan žalosti i moram da priznam da meni je ovo zadnje što se desilo potpuno me zbunjuje zapravo, i postoje neki podaci, ali tako sam naravno uvek neki podaci ispravio, ali ovo je jedna u nizu, ja bih rekao, besmislenih žrtvovanja srpskog naroda od strane nekih interesnih grupa i sila, da li su to neke sile za koje mislimo da su neprijateljske, kao što su, ne znam, Rusija, Kina, ili su to ne sile za koje mislimo da su neprijateljske, kao što su Amerika i njeni satrapi. To je sad veliko pitanje, i da budem iskren, ne interesuje me previše, zato što sve velike sile su ovde umešane i nijedna nije nevina i nijedna nije apsolutno neprijateljska, kao što nijedna nije apsolutno neprijateljska, ali suština je u tome da, ja ću to na početku reći, ja mislim da će to biti kraj, Srbi se danas mogu osloniti jedino na sebe i na Boga. Sve ostalo je apsolutna iluzija da će nam neko pomoći u ovom ili onom, znači neće nam pomoći niko, i ako mi se nosilimo, što se kaže, u svoj krs, odnosno svoju pamet, pomoći nama nema. A ja ovde vidim jednu tragediju besmislenu, znači žrtvovanje nekih ljudi koji bez ikakvog smisla, ja ne vidim, uopšte ne shvatam zašto se to desilo, ko je to uradio, znači, i ono što su indicije najverovatnije, da zapravo, sad pričat ćemo malo, ti si puno čitao, ja sam puno se raspitivao od ljudi koji se bave time, šta se zapravo desilo, pa ćemo u nastavku malo pričati o tome. Pa, znaš, pošto sam, evo, dok ja i ti sad pričamo, pre 10 minuta, 15, sam ja pogledao najnovije vesti sa svih mogućih strana, i sada imamo, kako bi ti rekao, dve malo razdvojene teme. Jedna je tema koja se mnogo, o kojoj se priča, naravno, koja je najaktuelnija, šta se zapravo desilo na Kosovu i šta se dešavalo neposredno pred ovaj događaj. Znači, koje mu je pozadina i šta se stvarno desilo, i što jedan reče, ajde sad prenosim od svih, što je najznačajnije, mi sve podatke do sada nemamo, ni jedan podatak od, na primjer, novinara, od nekih nezavisnih ljudi, ili možda čak od nekih Srba. Sve informacije koje nama stižu odande, apsolutno sve informacije, znači ovom, da ga nazovemo, oružanom sukobu, stižu sa albanske strane do sada. Apsolutno sve. I kada je predsjednik onaj dan najavio da će on u 8 sati da se javi, onda je bilo čak u ovim njegovim novinama najavljeno da će onda se javi da nam kaže pravu istinu, a ne ono što nam sada serviraju iz Prištine. I onda se on javio i ponovio ovo što se servira iz Prištine. Znači, jedna je sad jedno pitanje tu, ali tu odgovora nemamo, možemo da budemo samo strpljivi, da sačekamo, jer vidiš, Šiptari su, koliko znam, valjda zarobili naših 6, valjda, ovih učesnika u tom oružanom sukobu. S druge strane, 6 opet ovih naših su u Novom Pazaru na lečenju. Znači, službe i jedne i druge, kako bi ti rekao, imaju tu priliku da ove ljude ispitaju, oni, na primjer, što su u Novom Pazaru, pa valjda će da kažu ovim našim organima kako su se organizovali, zašto su se organizovali, kako su uopšte, kako im je palo na pamet to da rade,
Ja mislim da se samo to od nas krije, a da se već to sve zna. Onda tu ajde potvrdi mi da li je to naučna fantastika ili nije, ali pazi, jedan je imao vrlo zanimljivu, sad govorim nešto što nije, što nisu svi pričali, da budemo bar malo sveži o tome. Jedan je tu vrlo zanimljivu stavio primedbu da vidiš i jedni i drugi. Ako si na jednoj strani, znači imao dve grupe, jedna je bila 30-ak naoružanih Srba, a druga par stotina ili više naoružanih Šiptara koji su bili okolo, jedne nazovi takozvana, što bi rekli, kosovska policija, a ovu drugu grupu nazovi, ajde, ne znam kako, grupa naoružanih Srba, i jedni i drugi. Ja ih ne bi zvao Srbima. Zato što... Naoruženih vojnika srpske nacionalnosti. Nije, ne, greš. Ne, izbaci to Srba. Mi ne znamo uopšte ko je napadao. I šta se tu desilo i mi ono prvo, prvi te sukobi, uopšte ne znamo ko je bio pitanje. To je ajde ti završi, pa ću ti ja reći. Čak da prihvatim ovu tvoju primetbu u redu, ali o čemu se radi? Znači, jedni i drugi, pazi, u današnjem 21. veku, je li tako, oni kad imaju jednu akciju, oni pravo, da ti kažem, jedni i drugi sada u ovom savremenom svetu imaju istu tehniku, manje više, isto naoružanje i isti način komunikacije. Znači, sada ova savremena, da kažem, pešadija, znači svako od njih je imao slušalice i svako je od njih bio povezan između i imao si neki centar koji ih je povezivo. I ove naoružane grupe koje su stavile blokadu, da ih nazovemo, i ove što su bili okolo. I onda ti imaš, kako bi rekao, one glavne Amerikance koji sve to drže, koji svu tu konverzaciju jednih i drugih su slušali. Apsolutno su ih slušali, jer je on to nemoguće da se iz etra sakrije i to se sve čuje kod ovih koji to umeju i koji imaju tu tehniku. Ti znači imaš, znači ovi odozgo, oni u detalje, pazi, oni u detalje znaju tehnički, pazi, šta se tamo desilo. I drugo, evo meni jedan prijatelj odavno reče, znaš, kad jedan čovek zna tu tajnu, to je jedan, kad dvojica znaju tajnu, to je 11. To se tako računa. Tako ti ako imaš 30 ljudi koji su se tamo organizovali, pa bar par stotina okolo i rodbine i neke prijatelja ili nekih drugih saradnika, to znaju. I kod Šiptara, ako si imao to da su se oni spremali i za to, i ako je to sve namešteno, pa i njih je 1000 znalo za to. Znači, ovo što ja i ti ne znamo o čemu se radi i nagađamo, to je zato što ne želi neko da nam da te informacije, to se sve zna. Tu tajni nema, samo što je tajna za nas. Za da, nas je tajna, da, nema se to da, ne govori. Ajmo da probamo da logično razkuljujemo ovu situaciju na osnovu onoga što znamo. Prvo, znamo da su ti sukobi, odnosno ta oružana čarka ili kako ćemo već reći, ja neću, ponovo govorim, ograđujem se od toga zato što, a to ćemo na kraju izvesti kao zaključak, jer to je jedini logičan zaključak svega ovoga što se desilo. Znači, nećemo govoriti o takozvanim srpskim napadačima ili kako ih sad omiljena vidimo u svetskoj štampi srpskim teroristima. Znači ovako, imamo sukob dve nekakve grupe u 3 ujutru, 3 sata i 45 minuta. Šta je vrlo zanimljivo? Granica se oko 4 nešto se zatvaraju te administrativne granice, odnosno kako oni vole da kažu ove granice takozvane države Kosovo. Ali se zatvaraju tako da se ne omogućava ulazak, omogućava se izlazak. I to se do 12 sati traje tako stanje na administrativnoj granici. Znači, vrlo zanimljivo, pazi se do ti 12 sati imaš ono što sad nazivaš nekakvim terorističkim napadama, ti si granicu držiš otvorenu, poluprovodnu, da prosto ti ljudi koji su mogu da izađu iz te zemlje. Mislim, malo je nelogično, jel da? Logično je da ga zatvoriš za izlazak, ali da dozvoliš ulazak. A oni su radili obrnuto i to traje 12 sati. Drugo, ovi ljudi, nesretni ljudi Srbi koji su pobijeni, znači bukvalno pobijeni, oni su ubijeni tek negde u 4 sata popodne. To je isto zanimljivo. Čak najverovatnije nikakvih sukoba tu nije bilo, nego da su oni bukvalno ostreljeni, kako da kažem,
likvidirani. likvidirani, prosto likvidirani. A isto to važi kako se zove i za tog šiptarskog policajca koji je rodom iz Samodreša, čini mi se. Postoje neke indicije najvjerojatnije da je on prosto likvidiran da bi se stvorila ta nekakva žrtva i tako dalje. Znaš što je zanimljivo? Treća stvar, to što si ti rekao gomile ljudi i tako dalje. Srbi apsolutno do sada, ono šta vidimo i šta nas uči, to smo znali odmah. Oni kada na severu Kosova su vrlo jedinstveni, oni kada nastupaju kao jedan. Ništa se ne događa na severu Kosova u trenutku kada se dešava ta, kako da kažemo, ta nekakva akcija tamo, nazovi oko Banjske. Jednostavno narod nije obavešten, do tada sirene, postoje obaveštenje i drugo, oni sinhronizovano, zato što znaju da moraju svi kao jedan, ustaju i brane se, jednostavno su oni napadnuta, da kažemo, celina. Ovdje toga nema. Znači, nema trika da su to bili organizovani Srbi sa Kosova. Sa severa Kosova i Metohije. Trika nema. Treća stvar, ili četvrta sad više, samo što je meni nejasno, to sam ja tebi višnjao. Pazi, koja logika, to je slepi put. Koja logika da ti zabarakadiraš slepi put? Staviš barikade da bi zatvorio neki put koji ne vodi nigde. Mislim, vodi određene tačke, nema dalje. Mislim, to kome si ti naštetio? U tom srpskom delu da žive Srbi. Šta si ti kao Srbi su zabarakadirali sami sebe da ne bi, šta, ulazili Srbi tamo, izlazili Srbi. Mislim, ko je to ludilo? Potpuno budalaština. A dalje. Imamo, znači, nekoliko sati imamo zatvorene hodočasnike iz Novog Sada, Vojvodine, dakle. Imamo tu, znači, monaštvo, imamo ljude sigurno koji su tu, koji pomažu oko manastira i tako dalje. I nemamo, za svo to vreme, nemamo ni jedan jedini SMS, ni jedan jedini snimak. Pazi, u vreme digitalno, kad si, ne znam, imao ovde, kad se po ovoj školi pucalo u Beogradu, imao si, ne znam, odmah su se pojavili nekakvi snimci, te zvučni, te, ne znam, razumeš, ono, odjedno se nema nikakvu snimku. Mislim, kako to moguće? Pazi, u današnjoj, sigurno da su u tih 30 hodočasnika garantovane, bar njih 29 imalo telefone sa sobom. To je nemoguće da je bilo drugačije. Razumeš? Kako to da mi nemamo nikakvu informaciju? To je prosto, to je nevjerovatno. I ono što je najzanimljivije, a što je zapravo, to je vjerojatno u korenu cijele ove priče, to je znači da se ono što je nekakav san ili nekakva pretnja koju je nama ministarka, ali tako britanska ministarka pre izvjesnog vremena izjavila da Srpska pravoslavna crkva... Poslanica, nije ministar. Ma ne, da god daje, mislim, totalno mi je nevažno, engleski nije, u svakom slučaju, znaš, tako da... Uglavnom, jednostavno ono što je ona izjavila, to sad odjednom, gle čuda, mi zaista vidimo da se tu oko tog manastira, odjednom imaš nekakve, nazovi teroriste, da imaš, kako se zove, nekakve, da imaš tu neke gomile oružje u manastirima, ljudi, dajte, ne zanosimo se, mislim. Da li zaista neko veruje, da li na kom stepenu moraš da budeš da veruješ zaista da naši monasi, ne znam, ono, idu tamo, nose oružje, pucaju, to, eto, ti se bavi crkvom, razumeš, to se nikada nije dešavalo. Dešavalo se za vreme, kako da kažem, ono, 14. i 15. veku, ono, najezde Turaka i šta ti, ja znam, ono, kad ono kreću, podamo monasi sa ljudima, idu i da se brane i tako dalje. Ali, pazi, ta priča da mi imamo nekakve crkvene specijalne jedinice danas, mislim, to je stvarno, ja ne znam, ja bih pre poverovao, ne znam, da ta brada deli šećernu vunu na Slaviji nego u to, mislim, iskreno. Meni je to, ali prosto vidi se da se ide kod tome. Zašto sam rekao nijedna sila? Ovdje nijedna sila, jednostavno, meni su oni svi ovdje jako sumnjivi, jer opet kažem, vrlo je zanimljivo da sad, ako ti pogledaš naraciju, dolazimo do toga, sve vreme se govori o tome, sad se obrće ono. Znači, Srbi koji su stotinje godine na Kosovi više maltretirani, ubijani od strane kačaka i njihovih i terorista raznoraznih, znači šiptarskih, i terorisani, setimo se, znači, raznoraznih tih afera, od žute kuće, pa ne znam, sve do one, ti se sećaš, bili smo mladi tada, one čuvene afere, Martinović,
i gomile drugih, znači i ubistva one, silovanje ubistva one devojke i mnogih devojaka i tako dalje, sada da ne nabrajam, znači sve gnusote koje su oni radili, ono što ja pamtim u zadnjih, znači 40 nešto godina, eto koliko, da kažeš ono, znam da čitam, pišem i koliko se sećam svega toga, a dešavalo se to i ranije, i odjednom, znači sada kreće naracija da su ti Srbi teroristi. I to je osnov cijele priče. Znači, opet kažem, najverovatnije da je jedinica sa strane ušla, neki su tvrdili da se čuje engleski jezik, neki ovo, neki ono, potpuno nebitno čije je to jedinice. Znači, ono što je sigurno, apsolutno, 1000%, to nisu bili Srbi. To nisu bili Srbi. Znači, to, jer nema nikakvog, opet kažem, zašto bi Srbi radili nešto što je protiv njihovog interesa. Šta je, znači zašto bi ostala granica 12 sati, dovoljno da se svi koji su bili učesnici ranije ili ne znam, ono da se izvuku, onda streljaš te ljude koji si našao tamo, da li su ti ljudi, sad mi ne znam u kojem, ta priča o tome ima, ne znam, značku bije, pa te značke bije, kako se zove to, na tim kriznim teritorijama ima svaki treći četiri čovjek, mislim, to nije neko, kako da kažem, nije nešto, značka bije nešto što ne može se nabaviti, mislim, možeš misliti to, po Beogradu, gomila njih ih nosi, a nisu pripadnici bije. Znači, to se ne treba uzimati po meni kao nekakav, kako da kažem, kao nekakav reper da je to, da je bio učestvovao u svemu tome. Ali šta je postignuto sa ovim? Znači, ti si zatvorio jedan besmisleno si izveo totalno, to je, meni ovo liči, znači, ti znaš da volim filmove, meni ovo strašno liči na onu akciju na sa početka filma Walter brani Sarajevo. Znaš, gde je lažni Walter, nemački Walter, skupio, kako se zove, ljude oko sebe i onda pravio tako nekakve diverzije na putevima koji su potpuno slije, tako i počinje, digli su vazduh slijepi kolosek i onda su pobili neki železničar. E, to je isto ovdje, nevjerojatno, kao u filmu, znači, potpuno ista priča. Ti se zatvorio neku slepu ulicu i onda si streljao neke Srbe, sad ćeš maltretirati Srbe, šta će izaći iz ovoga? Evropska unija, sve glasnije su priče da nas uvedu sankcije, da smo žigosani kao teroristi, ono što je jako zanimljivo, eto, ja vidim da ste bili u NATO ili treba da izađe taj članak o tome kako Evropska unija nije htjela da spusti ovde u Beogradu zastavne pola koplik ili proglašen dan žalosti, zato što u svojoj kancelariji ovde, zato što su oni, kako se zove, protiv terorizma, eto, Bože moj, Srbi su danas teroristi, a ako se dokaže da je država Srbija Republika Srbija ima veze sa time, trebaju isti sankcije zašto mi podržavamo terorizam. Alo bre, mislim, ovo je potpuno nenormalna stvar. Srbija podržava terorizam. Srbija koja napada, koji turistički dan danas se raznorazi strane razni teroristi napadaju, mi odjednom postajemo, kako zove, teroristi koji terorišamo ceo svet. To je neverovatna priča. To je ključ. I ono što je mnogo bitnije za naš narod sa Kosovo, koji živi na severu Kosova i Metohije, to je osvajanje još jedne nove teritorije koju, kako se zove sad, zahvaljujući ovome, će tu sad biti stacionirani, znači tu nema šiptera, sve je to čisto srpske teritorije, a sad ćeš imati inkorporirane, kako se zove, znači tamo i nekakve takozvanu kosovsku policiju, nekakve takozvane kosovske sisteme i tako dalje, i tako dalje. Znači ovo je nešto gde smo mi samo izgubili. A priča su o tome da su mi nekakve žrtve i maltretirali neki siroti miran, pitao mi tamo ovaj šiptarski narod, što je apsolutna glupost. Eto, to je, mnogo toga slažem se, ne znamo. Mislim da je ova analiza, čekali smo, ali tako, nekoliko dana, sve prošlo, znači, sa raznoraznim ljudima koji se ozbiljno bave time. Mislim da je to, ja sam sad ovako prepričao, postoje još neke detalje koje ne mogu da iznesemo, koji će vremenom biti izneti u raznim, na nekim drugim mestima, možda i neće. Ali ovo je najbliže istini svemu tome. Ovo je tužan dan, sad ćemo, ja bi tu napravio drugu jednu paralelu. Ovo je tužan dan zato što Srbija nije reagovala. Ja ne vidim, evo bili su posle toga, ja ne vidim nikakve demonstracije na beogradskim ulicama zato što su likvidirani svi ti ljudi. Ok, neko će da kaže, tamo su ubijena deca, jeste ubijeno i desetoro deca, strašno, monstruozno. Ali ovde je desetoro dece unesrećeno i ubijena su ta četiri ili pet ljudi koliko. Ovi, oni su imali neku decu, ovome se jednom drugom, a da porodila žena se, znači to su dece koje neće danas sutra odrasti, rasti bez oca. Neće upoznati tog svog roditelja. Ti ljudi su likvidirani, bez ikakvog razloga.
i bit će deklarisani kao nekakvi teroristi i tako dalje i tako dalje. Zašto se ovde, ja ne vidim demonstracije danas u Srbiji, kako se zove, ne vidim da gori Instagram, da gori Facebook, da gori, znači, da li je moguće da mi, i neko je mene to pitao, zašto se mi kao, kako se zove, tako smo se oko ovih žrtava u Beogradu, tako je bilo podignuto, a sada eto te žrtve na Kosovu koje su stalno, i oni ljudi žive u stalnom pritisku, u stalnom problemu. Mi ne vidimo demonstracije, pa tu je nazrelost, uvek je isti odgovor. Mi njih ne posmatramo kao jednak. Ti ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji su za Srbiju građani drugog reda. Ne sada, 50 godina nazad, 100 godina nazad. Još od Pašića i svih onih zlikovaca. Mi njih tretiramo kao, kako da kažem, ono neke rezervne Srbe. A oni su pravi Srbi. Mi smo rezervni. Nenade, ja bih na ovu tvoju priču ali teo bih da skrenem razgovor na nešto drugo, ali Da, mi se tu samo novi meni začinu. decidira Vračar i centar Beograda zato što nema odgovora, nema kako se zove, nikakvih demonstracija, nikakvih. Ne, ali I ono saradnje što ti nema, meni skrenuo pazi. pažnju, pazi, evo ti sada, da li se negde opozicija, to si me tiče, ne mi se čak pitalo, tako u jednom razgovoru, zašto opozicija nijednom jedinom reču nije spomenula? Pa zato što je to dogovor, zato što tu nacionalnu tapiju o nacionalnoj priči daju ovom izdajničkom režimu, mislim. Ali gledaj, pazi, ovako, realno gledano sa strane, u zadnjih, ajde da kažemo, 10 godina, ovo je ipak najveći incident koji se na Kosovu pojavio. Mislim, po broju žrtava, po medijskoj pažnji i tako dalje. Znači, ipak većeg incidenta nije bilo i to ubedljivo najveći. I sada, ja bi na ovo sve što si ti deo nabrojao kao čudne događaje koje nemaju logiku. Isto ti je to, da li ti pamtiš da je najmanje da ja pamtim, a možda i više, ja pamtim da je 3 puta predsednik Aleksandar Vučić povodom događaja na Kosovu hitno sazvao sednicu, ne znam, Saveta bezbednosti, da je došao on, da su došli svi generali, BIA, policija, Ana Brnabić, ne znam, najznačajniji, on ih je 3 puta skupljao na kao vanredni sastanak Saveta bezbednosti zbog razno razne situacije na Kosovu. Ja sam sad i zaboravio koje su situacije bile, ali to se dešavalo. Ako do ove situacije, koja je najteža do sada, toga nije bilo. Toga nije bilo, ti znači sad nisi sazvao taj, znaš ti da je kao prošli put kao krenula vojska, pa ne znam, haubice, pa se pojačavaju, ne znam, tamo jedinice na severu, pa mi vojska, ne znam, palimo ovo, ono, a ovog puta toga nema. Toga nema, znači nije bio sastanak. Ali ja bih hteo da kažem, ajde, mi možemo sada, što ti kažeš, ceo dan da diskutujemo o tome šta se dogodilo, ali ono što je vidljivo, to je sada drugo pitanje, potpuno druga tema, a koje su posledice ovog što se tamo desilo, znaš. I po meni sada te posledice su izuzetno zanimljive. Jer evo u današnjem danasu, pazi, novini, današnji danas koji sam ja gledao, znači njihovo internet izdanje je naslovna strana, znači veliki, veliki je tekst pazi, pod znacima navoda piše Vučić je organizovao oružanu pobunu kod Banjske. To je naslov, pazi. Vučić je organizovao oružanu pobunu kod Banjske. Prvo, znači, Banjska se tu ubacuje da bi se ubacila crkva. Vučić je to organizovao i onda vidiš dalje u tekstu da je to u stvari izjava, ja mislim, urednika onog Birna koji tome govori i prvo da ti kažem u toj njegovoj priči nema ništa novo i to je njegovo nagađanje. Kako bi ti rekao, on to nagađa. I to njegovo nagađanje se stavlja na naslovnu stranu. Drugo, ja sam jutre prekjuče čitao Guardian, onda Deutsche Welle, BBC, oni svi tamo, hrvatski jutarnji, oni svi imaju iste, praktično oni svi isto to malo drugačije prikazuju događaj na taj način da je znači 30 naoružanih srpskih terorista su ubili policajca kosovskog i napravili tamo gužvu. Znači oni nas
apsolutno isti izveštaj kakav šalje Priština, šalju i ovi. I mi smo, znači, na, kako bi, što bi da upotrebim taj izraz, na zapadu ocrnjeni, pa ocrnjeni kao ovaj neko koji je napravio teroristički najgori napad tamo i ubija policajce u jednoj regularnoj zemlji. Znači, tako smo ocrnjeni. Jutros, pa sad mi imamo intervju, jutros je vest, ovaj, a ti koji pratiš dugo vesti iz sa Kosova, znaš da je to nekada bilo apsolutno nemoguće, a to je da su tri blindirana vozila ovih kosovskih tamo, ajde, specijalnih snaga ili šta su, uleteli u centar Mitrovice, da su opkolili zgradu i stan ovog Radojčića koji ima neki kafić tamo, izneli sve što su mogli iz kafića, uzeli njegova dva Mercedesa, imaš slike, sve to, uzeli mu šta god treba iz kuće i otišli. Pas. Upad kosovske policije u srce kosovske Mitrovice i to kod, ajde da kažemo, tamo najpoznatijeg lika iz tih strana, onako ladno, to je nekad bilo nezamislivo, a sad se to dešava. I treća stvar, pazi, to sve posljedice ovog što je napravljeno, a što bi se reklo, ono je i napravljeno da bi ove posljedice stigle, to je da je sad jedan od ovih tamo glavara šiptarskih, ne znam kako se zove, veći, izjavio povodom događaja u Banjskoj da je to spomenik kulture Kosova, da je tu ranije bilo ranjohrišćanska crkva, a pre toga, ja mislim, iz rimskih vremena neki ostaci postoji, pošto je tako mesto na nekoj uzvišici, pa je uvek bilo atraktivno, kako bi ti rekao, da se tu nešto pravi, da je to spomenik kulture Kosova i da će država Kosova da sanira ono što je tamo, ovaj, kako bi ti rekao, narušeno, nijednom ne pominjeći eparhiju Raško-Prizrensku. Pazi, to su posljedice. Znači, posljedice, onaj je smišljao, što ti kažeš, ovaj događaj, on je smislio da to izazove nešto. Šta je izazovalo? Da smo mi prikazani, što je najzanimljivije i kod domaće, da tako kažem, štante, zapadne orijentisano, a posebno kod ove zapadne štampe, već nam prete sankcijama ukoliko se dokaže da je Srbija umešana, znači jedno satanizovanje Srba apsolutno, to je jedna stvar. Druga stvar je napravljeno da ovi praktično preuzimaju vlast, jer je srpska policija se povukla sa severa Kosova, ove su uleteli u prazan prostor, sad ne verujem da će da im ide to tako lako, ali oni preuzimaju tamo vlast na severu Kosova. Ti kažeš ne verujem, pazi, ovde je sve 10. 11. godine i još kad je još policiju, ono, kad je Vučić tražio 45 minuta da raščisti, da uđe sa policijom i da dole polupa srpske protestante i srpske demonstrante, znači krenuo je Tadić, nastave Vučić, znači to su priče, od onda njima ide sve to lako, znaš, od onda njima ide sve lakše i lakše, dali smo im energetski sistem, dali smo im, sve smo im dali. Preneli smo katastar dole da oni mogu da ga prepravi, da rade sa njim što god hoće i tako dalje. Mislim, to su sad, znaš, ovo su sada delovi te izdajničke politike svih naših vlasti unazad, znači već koliko, 20 i nešto, 30 godina dole, ovoga što sam ja rekao, mi te ljude dole posmatramo kao građane drugog reda i onda im šaljemo odavde genijalce koji će odlučiti u njihovoj sudbini, koji nikakve veze, oni se ponašaju kao okupacioni, kao okupacioni vladari, jednostavno to koriste za priliku za lično bogaćenje, vezuju se sa određenim kriminalnim grupama i polako sve veći mrak se nadvija na Kosovo i Metohiju. Ono što Srbi ovde nikako ne mogu da shvate, to je da ono kad se nekada se govorilo, Beograd se brani u Kninu, dobro, nismo branili Knin, izgubili smo neki način Beograd, ali ono što Srbi širom sveta moraju da shvate, sviđalo se nekom ili ne, zvučalo kao neka mitologija, ne znam, mračnjaštvo i ostalo. Kosovo jeste jedna iskonska, jako bitna kategorija za ovaj narod.
Ono što meni se ovaj, dobro Svetlana Stecević govorila, Kosovo je pupak sveta, energetski pupak sveta, to su mi neki drugi ljudi koji se bave tim stvarima govorili, da je zaista to veliko energetsko tvorište, ali istina jeste. Svaki put kada dođe do okupacije Kosova, srpski narod ima probleme. A ne samo srpski, nažalost, tu su veze gore i Rusi i tako dalje i tako dalje. I mnogi drugi narodi. To je problem. Znači, mi se prema tome, znači prema našoj budućnosti, mi se odnosimo jednostavno, bagatelno, pričamo o nekome, znači, šta je, ja sam to govorio, ti sećaš i pre par mjeseci, ono kada je bilo isto ove krize na Kosovu. Šta bi da su mi i ole pristojne države, šta bi trebalo se uraditi? Izbaciti Hila i Hrčenka, odmah, momentalno. Kinezima uputiti pismo i reći ne podržite nas u Savetu bezbednosti, ne podržite nas u svetskim institucijama, sve vaše investicije i svi vaši, kako se zove, po ovoj prilinici, priterujemo ih momentalno iz Srbije. Treća stvar, mi nemamo drugi izbor. Ovoga trenutka ja nisam za rat sa NATO. Ja nisam za rat, ali ono što se sada govori, znači posle ove akcije ovde se vidi da će to ovo ići na ovaj način, ono što je ključno, ti se sećaš, ti ja smo pričali šta je jako bitno u onome predsjedničkom obraćanju, mogu sve da nas pobiju. Čak i taj defetizam. Kako to misliš mogu sve da nas pobiju? Šta, mi nećemo da se branimo? Ti ćeš da ideš tom linijom, će da nas streljaju tako 5 po 5, 5 po 5, 5 po 5 i tako par hiljada puta i onda na kraju više ljudi nema. Znači, definitivno mora da se odgovori na neki način vojnom silom. Znači, tu sad više nema, ovo je sad, ovo je zadnji minut, to što ti kažeš upravo, nije isto ako ćemo sutra ući da branimo sebe, da krenemo sa startnih pozicija iz Kosovske Mitrovice ili nekog mesta ovaj, dalje, ili ćemo krenuti sa teritorije Srbije, pa ponovo da oslobađamo delove teritorije, mislim, uže Srbije. Znači da oslobađamo delove uže Srbije, pa onda dolazimo na teritorije, srpske teritorije na Kosovo i Metohiji i tako dalje i tako dalje. Znači, definitivno je sada, nisam za to, mi nismo moćni, ali jednostavno nemamo izbor. Ovo ide ka tome. Zašto? Imamo protivnika kao što je Kurti. Kurti je agresivan igrač. Ovo je kao u šahu. Kurti je sad ofanzivan, on povlači te agresivne poteze. Njemu duvaju vetar, u leđe mu daje i Amerikanci i Rusi. Nemojte se zanositi, svi vi rusofili nekritični. Ja sam rusofil, ali ovo je definitivno Rusija, ne pokazuje se kao prijateljska sila ovde. Zašto? Pa kakve su akcije Ruske federacije da se ovako nešto, zaustavi? Da li ima neke konkretnih akcija u ovom slučaju? Nema. Jednostavno rade ono što rade najbolje boli ko ugledaju svoje posle i zločin interesi svega toga. Tako da, jednostavno, mi moramo da preduzmemo nešto. Mi, ne slažem se sa tom predsjednikom, mislim da zbog ovoga treba sutra da bude suđeno, jer je to loš marketing. Ta priča o tome, nek nas sve pobije. Ne, hajde mi da pobijemo sve njih. A nije poenta u ratu dati život za svoju zemlju, nego natjerati onog drugog da da život za svoju. Tako ćeš da pobediš. Kako je to pobjeda ako oni pobiju sve nas? Mislim, ne razumem. Znači, ti si se u startu predao i to što još gore ide na naslovne stranice novina, ne znam, portala i svega toga, predsjednik je poručio pobijte nas sve, ali mi nećemo priznati. Pa ako vas pobiju sve, u čemu je svrha priznavanja? Majmune. Nema ko da prizna i onda po definiciji sve je njihovo. Pa valjda, borit ćemo se, ali nećemo vam dozvoliti, a ne pobijte nas sve. Znači, jednostavno, neke stvari, ovo je nešto što će prosto trenutak gde stvarno, ti znaš da sam ja bio i u prošloj onom, krizi na Kosovo i tako dalje, mislim da nije trebalo, ali ovo sada definitivno i mnogi ljudi sa kojima se razgovarao i ljudi pomirljivi i trezveni, ja mislim ja da spadam u te koji ne volim te ishitrene odluke, ipak mislim da je ovo sad trenutak da moramo nešto vojno da uradimo, da moramo malo barem da pokažemo zube. Jer jednostavno, ovo je početak, vidi se sada kak modus operandi koji će oni da rade, sve više će da nas blate medijski, mi smo tu jako loši, ovo je medijski smo izgubili ovu utakmicu, i gubimo ih već uveliko, znači mora nešto se uraditi, jednostavno da se zaustavi prvo medijska kampanja protiv Srbije, a zatim ubijanje ljudi, upravo to što si ti rekao, znači streljanje ljudi jednostavno iz čista mira, onda sve te patetične slike tamo, to je mislim kao
ne može mi reći da nije namešteno dva klašnjikova ili šta ono stavljeno u krst i preko njih stoji Biblija. Mislim, daj, čoveče, kao ne. Mislim, ti znaš, ti se baviš se medijem, ja s njim, mislim, odlično se vidi kako se zove to namještarka, čista patetika, znaš, kao eto, šta hoćeš da pokažeš, da je pravoslavlja agresivna religija, ne znam, ono, da mi imamo fundamentaliste koji će da idu da se u nekom svetom ratu, šta, ili naš čeka 77-9 ako poginemo u ovaj tom svetom ratu, mislim. Znači, to su budalaštine. Ja bih stvarno, eto, kažem, voleo bih da se ovaj narod otrezni, da shvatimo da ne trebamo da se žrtvujemo svi, u smislu, onda se pušta ona Kovićeva, idi gini, mislim, idi gini ti, brate. Neću da ginem, ja hoću da se borim, ali hoću da pobedim. Pazi, ako ti u rat ulaziš, u bilo kakvu sukob, ulaziš sa time da ćeš poginuti, pa ti nećeš pobediti, to je sumanuta priča. Tako da, da se zaboravimo, oni hoće da budu major Gavrilović, oni hoće da budu, ne znam, svi ti neki junaci iz naše prošlosti, ali to se ne radi tako. Taj govor, kao govor majora Gavrilovića, naš puk je izbisan iz brojnog stanja, ne brinite za svoje životinje, ali to je odbrambeni govor, znači nema nazad. A ti sada nisi krenuo u boj i ti već prihvataš da, da izginemo svi, da ćemo svi da poginemo, znači to je defetizam, to je način, jedan suptilni način da se odvraća od vojne intervencije koja sada nekakve vojne akcije mora biti. Znači, da li vojska koja će doći na granice te administrativne, da li vojska koja će uz podršku Rusije i Kine, ja bih volio zaista se dodesi da ja grešim, da ti taj 12-44 da se vrate barem na tu kopirnu teritoriju, ukoliko nas u tome ne podrže Kina i Rusija, apsolutno prekinuti diplomatske odnose sa njima, proterati sve živo, isto to raditi s Amerikancima, pa Bože moj, ako će već da nas i onako nas ubijaju raznoraznim hemijskim i fizičkim sredstvima sve ove godine, genocid vrši od 99. godine nad nama, pa mislim u čemu razlika, ćemo da potrkamo od tumora i koji kakvi zračenja, ćemo barem kao ljudi da odemo i da da se priča negde o nekom plemenu koje je nestalo u slavi i časti. A ovo smrti, kako beše onog Bruka, živi do vijeka. A izvini, ja bih teo samo da kažem jednu stvar zanimljivu, čini mi se za mene. Ja sam u Australiji jedno vreme, godinu dana, nije malo bilo, profesionalno se bavio time što sam za, kako bi rekao, neku državnu organizaciju pravio izveštaj pomešani, kako bi rekao, imao sam 10, da gledam dnevnika, jedan španski, francuski, srpski, hrvatski i tako dalje, znači zaboravio sam ih sad sve, 10 dnevnika sam svako veče gledao od svih tamo za koje su zainteresovani Australijanci, znači onih nacija kojih najviše ima u Australiji, jer to je multietnička ova zemlja, i onda sam ja trebao da napravim neki, kako bi ti rekao, skraćeno šta sad govori kineski dnevnik, šta govori srpski, pošto ima dosta Srba, hrvatski, makedonski, pa onda i Španija, sećam se sa španskom te gledovesti, Deutsche Welle i tako dalje. I sad, kad gledaš, na primjer, vrlo je zanimljivo da ti jedno večer pogledaš, na primjer, dnevnike iz svih država. I sad vidiš koja je sad bitna razlika. Bitna je razlika da svaka država, onako sebično, pravo da ti kažem, prvih 10 minuta priča o svojim događajima. A posle priča šta se dešava u svetu, što je njima apsolutno nebitno. I sad ako si ti imao, na primjer, u Španiji da je autobus sleteo na Pirinejima i poginulo 15 ljudi, to je vest koja je u Španiji prvih 15 minuta, razumeš, i kako je poginuo i ovaj izveštač tamo, ko je sve poginuo i tako dalje. Međutim, u srpskim vestima, na primjer, ti imaš šta se dešava kod nas, pa onda na kraju imaš, na primjer, bila je nesreća u Pirinejima, poginulo 15 ljudi u minuti. I onda kad gledaš to, vrlo je zanimljivo, kad vidiš koliko su sve te države, pravo da ti kažem, sebične, i govore o svojim problemima. E sad ti to pričam, ovaj uvod, ako gledaš ti sada ovo događanje na Kosovu. Sada ti kad odeš na jutarnji list, jutros hrvatski, ti imaš, pazi, čak glavnu vest
sukob na Kosovu, šta se desilo i njihovu neku interpretaciju kratko. Je bi tako isto kao i ova zapadna, znači naoružani Srbi ovo ono drždaj ne daj. Posle toga ideš ove hrvatske vesti šta je bilo u Saboru ili Luka Modrić šta radi u Realu ili tamo negde na Dalmaciji šta se desilo u nekom hotelu i tako dalje. E sada, kada ti gledaš srpske vesti sad, ajmo sada gledamo paralelno srpske vesti za isti dan. Ti opet imaš i kod nas ruku na srce jednu prvu vest i to zavisnosti da li je sada Vučićeva ili ne Vučićeva štampa, šta se desilo na Kosovu i tako dalje. A onda, evo ti, pazi, u današnjim vestima ti imaš na naslovnoj strani, znači na Kosovu, to i to. Ispod toga, pazi, ispod toga, Đokovićeva priča kako je on hteo da igra golf, pa odustao. Pazi. Sad, Đoković, kako je Đoković krenuo sa golfom? Pa onda, sledeća vest, Stanija sprema tajno venčanje sa biznismenom nekim u Tajlandu. Pazi, u Tajlandu. I onda vidiš, pazi, jednu nelogičnost da mi događaje na našem Kosovu, znači na teritoriji naše zemlje, tretiramo manje više kao da su to događaje i u inostranstvu. Mi ih kratko prikažemo isto koji i ovi, pazi, isto koji i ovi, i posle nastavljaju sa tračevima, pazi, domaćine. Pazi, sad je veća vest, na primjer, da je Šapić dao ostavku kao gradonačelnik Beograda zbog ovih nekih tu stvari da se prave izbori i kažem ti, da, na primjer, svuda je sada ta priča Đokovićeva da je trebao da trenira golf, ja ne znam što je to sad odjednom napravljeno, a ova vest, kažem ti, po meni da je neke normalnosti, mi bi trebali ko u ovom našem programu, pazi, evo ti i ja šta radimo, stvarno je nenormalno mi da u današnjem programu, posle svih ovih, da, ajde da ih nazovemo, tragičnih događaja i ove tragedije, da sad mi pričamo o nečem drugom, bar u ovoj emisiji. Ajde, hvala Bogu, onoj sledećoj imat ćemo i neke druge teme, ali ovo je nešto što okupira stvarno pažnju i što je najbitnije za ovo našu zemlju. A to se, kažem ti, neverovatno malo plasira u našim novinama koliko bi treba. Znači, jednostavno, ovdašnja vlast, a i ovi što su s njom, to je isto družina, razumeš, gledaju da ovo što mogu više minimiziraju i stave u neki ćošak. I da mi polako to, kako bih rekao, zaboravljamo i da to zaboravimo za jedno mjesec dana. Dobro, pucalo se, poginulo se ovi, ajde sad nema veze. Ja mislim da se na tome radi. Jer, kažem ti, s obzirom da ti nenormalno je, pazi, nenormalno je da događaju na Kosovu, pazi, isti prostor zauzme se u štampi u politici i isti prostor se zauzme na BBC-u. Znači jedna vest malo duža i tamo i vam. To je nenormalno, pazi, nenormalno bilo gde, znači ova domaća vest traži i razmatranja šta se desilo i izjave svedoka i možda izjave tih ljudi tamo šta se dešava sa terena. Ti nemaš pazi ovdje ni jednog novinara da je zašao u tu Mitrovicu da pita onaj narod lokalni šta se tamo dešava. Da ode na sahranu, da vidi ko je tamo bio, da vidi taj narod. To je normalno, pazi, tako medija radi. Pa što ti kažeš da idemo sada malo dalje, da je neko istraživačko novinarstvo, odakle ti fenomeni, pazi, ti sad nazivaš ovo što si ti rekao, samo ja da skratim. Znači, ovi šiptari nazivaju ove ljude tamo koji su pucali, koji da su teroristi. I oni ih nazivaju da su teroristi. Znači, kad nekog u današnjem vremenima posle Alika ide i sveda, nazivaš teroristom, znači to nekako obeležavaš kao najvećeg zločinca koji postoji, terorista. I ti te teroriste pustiš, pazi, pustiš ih da oni nekim koridorom izađu u Srbiju i da odu u Novi Pazar da se izleče. To njih su pustili ovi tamo šiptari, evo, napravili su dogovor i pustili su. Pa stani, kako to teroriste puštaš, čoveče? Ako su teroristi, onda treba da ih pobiješ. Ako nisu teroristi, onda trebaš da ih oslobodiš. A ti ih puštaš, pazi, da odu u Srbiju. Znači, što ti kažeš ovde,
toliko nejasnoća da je normalno da teorije zavere se tu, teorije zavere ne kažem u lošem smislu, nego teorije sada kako ti iz tih, šta je sa teorije zavere? Teorije zavere je u tome da ti imaš određene podatke kao ti i ja, šta je bilo, gde je bilo i da ti iz tih, kako bi ti rekao, slika napraviš jedan mozaik šta se desilo. I sad naravno razno ljudi mogu da na različite načine da to sklapaju, ali opet je meni zanimljivo što je govorio jedan, ajde sad time tu, a voleo bi da kažeš da nije tačno, ali ono obraćanje predsjednika je vidljivo da je on čovjek izgubljen. Vidljivo je da on, da njemu u jednom momentu drhti ruka. Vidljivo je da on se, da se on blago gubi i da ne zna šta da kaže. Tako da je ova akcija, ja mislim da je nameštena, da je definitivno nameštena od ovaj, izrežirana da se sve to desi, ali mislim da ne branim Vučića, nego ga čak osuđujem da on nije tu znao šta se dešava. Da njegove službe to nisu znale i da je ovo namešteno njemu od njih, ja njega tu ne da branim, pazi, da s jedne strane kao branim ga da nije učestvovao, a s druge strane ga napadam kako je to moguće. Opet se mi pitamo kako je moguće kad je on tamo imao ljude na svim mestima, u svakom ćošku, što je i pozitivno. On je imao tu Srpsku listu koja ima 90% tamo glasova, koja ima 100% poslanika. On tamo zna svaki biznis koji se radi, svaki šverc, svaki prenos ovaj hrane, oružja, marihuane, kokaina, šta ko radi, ko gradi, koji put, gde. On se čak hvali time, on se hvali time da je naša služba toliko jaka da prisluškuje razgovore šiptarskih policajaca, pa mi znamo da je jedan rekao nek ovaj umre, nema veze. Znači, kao pol, mi smo tamo pokrili svaki milimetar sa svojom bijom. Pa stani, ako si sve tako pokrio, ako si sve tako pokrio, ako ovo da ti se desi? Kako? Znači, tu imaš dva odgovora, pa sad ti kladi se ku u kladionici, na šta ćeš? Ili je i Vučić deo ove ceo priče, ili je on sa ovim zapadnim sve to napakovao da se desi, ili su ga izigrali ko konjaj. Ili su ga totalno izigrali i napravili mu jedan težak poraz. Pazi mi, ajde ti si meni malo teže uvek tu da priznaš kad mi nekad puknemo, jesi tako srpski nacionalno napravljen, pa uvek gledaš nekako da nas uveličava što je u redu, ali ako hoćeš saberi i oduzmi ovaj događaj, nazovi ga kako hoćeš, vojni oružani sukob oko Banjske je naš veliki poraz. Veliki poraz, prvo ogroman poraz što ti kažeš medijski, tu smo pukli totalno, ali kažem ti i u žrtvama, ako ti imaš da je ubijen jedan šiptar, a ubijeno šest Srba, i ako su ranjena dva šiptara, a ranjeno naših 15, to ti je odnos 1:6, ako su uopšte ovi naši, što ti kažeš. Ali sa strane gledano, mi smo izgubili bitku, a nadam se ne i rat, ali ovde smo pukli. Totalno smo pukli na ovom događaju, a zašto? Ja mislim da veliku odgovornost, to je neko rekao, pa se to čuti, veliku odgovornost tu postoji. Ovi, pazi, đavo radi svoj posao, pazi, đavo ni tore, ni kopa, razumeš, i to što su ovi to napravili, to je njihov đavolski posao, jer to hoće da radi. A dobro, valjda imamo i mi neke mehanizme, pa da đavola gledamo da zaustavimo u njegovim akcijama. I to nismo uspeli. To nismo uspeli i ovo je, gde je vojska, bre, pa mi imamo neku vojsku koja se nije javila, pazi. Javila se vojska, nije za ovo, od kad se ovo desilo. Nijedan general, pazi, nijedan general se nije javio da kaže. Nijedan, ne znam koji imaju sekretara tamo vojnih, zamisli, naša vojska ćuti, a Kosovo je deo naše teritorije. Pazi, to je deo naše teritorije, tako mi smatramo, i na delu naše teritorije ti imaš oružani sukob
gde je uključeno 50-ak ljudi, gde pucaju automati, puške i vojska na čijoj se to teritoriji dešava, glasa ne pušta. Glasa ne pušta. Tako su to ovo sve što mi imamo, stvarno neke priče, naučno-fantastične, čudne, da mi moramo da se stvarno zamislimo kako je to moguće. Kako je to moguće? Ajde, objasni mi, opet meni sad pade taj, napravo ta stvar, zapazi ti da u danu, pazi, što ti kažeš, u 4 ujutru je kao bila ta frka, pa se to produžilo i tako dalje, tog dana, pazi, tog dana ministar vojske ima je na nekom prijemu negde u Novom Sadu. A nije to bitno, nemoj mi te fore i fazone, kako se zove, nemoj to kao oni nisu bili tu, on je bio tamo, mislim, čekaj bre, kako je to vezima? O čemu ti pričaš? Da li ti sad, ja tebi da postavim konkretno pitanje, jer ti zaista misliš da ti si nekad radio za velike sisteme, bio si znači u ovoj politici i tako dalje, mislim u listu politika, čekaj, direktor politike treba da bude tu dok ti pišeš članak za politiku. Sistem postoji, dobar sistem postoji, radi svoj posao, pa čekaj, nije to, vojska funkcioniše i bez ministra vojnog, kakve to veze ima, zamisli kad bi ministar vojni morao da bude u svakom trenutku na bilo kom mestu, ili zamisli kad bi policija stala zato što je ministar policije otišao na ono godišnji odmor, čemu pričaš be ti? Ja ti pričam da podeliš za njega, ali pazi, kako je moguće da nikakvog reakcije od vojske, pa ta vojska ima neko potparola. Nije to zbog toga, kako se zove, kakav potparol, to nije zbog toga što ministar, to jeste problem, što mi sad navikavamo se ovde da sve zavisi od jednog čoveka. Država nam staje zato što nam je predsjednik, ne znam, na gostovanju negde otišao, razumeš, Ceylon, Havana, Hvata, gde god. O čemu pričaš ti, bre? Mi nemamo sistem koji funkcioniše, to ti se pokazuje, znači nemaš ti šta, kakav predsjednik, bre, ovi su dole upali, razumeš, ti vidiš da će nešto se desi, oni sami reaguju, znači zna se kako ide, to su ozbiljne organizacije kojima ne treba, bre, da njima odlučuje predsjednik šta će oni da radi. Ajde, molim te, zamisli kad bi, kako se zove, ja stajem u tehnici kod mog tehničara kad nešto radi ili kod sestre koja to dobi, mislim, to su sumanute, pa zašto oni postoje? Kako ću ja sve da radim? Mislim, to su sumanute priče, pazi, to su gluposti, bre, to je, znači, poenta cijela priča, nema sistema i sve je izokrenuto. A hoćeš ti dan primjer, ono što sam ti poslao, tebi se nije dopala ta priča, ali meni je ta priča odlična. Znači, imamo na RTS-u neka emisija, kako se zove, ono, svadba, neću svadbu, hoću svadbu, i majka ispraća ćerku rečima, eto, sama si birala, nemoj sada mi se vraćaš ako ne, ako ne budeš zadovoljna u braku, nemoj posle meni da se žališ. I kreće lavina komentara na tu majku, da je ona kreten, da je ona ovo, da je ono, da je ona, tamo neki kaže, kobilo jedno i tako dalje. Ja ti šaljem i ti ljudi ne vide, u stvari sad svi napadaju tu majku zbog toga što je rekla. Pa čekaj, ta majka je dobro rekla. Šta je trebalo da kaže? Ćerko, ako se posveđaš sa mužem, ne znam, ono, on hoće, ne znam, picu sa origanom, a ti nećeš s origanom, pa ti se razvedi i vrati se kuće. Majka je odlično rekla. Sam si birao, sama si birala, sama si to htela, živi sad u tom sistemu, znači jednostavno živi u tome što si izabrao. Nemoj da bežiš, nego šta to znači? Razumeš? Znači sve polazi, to je problem. Znači mi danas nekome ko kaže podnesi odgovornost za to što si uradio, napadamo ga zato što smatramo da je on kreten. Zato što je normalno da ti tvoje dete, da tebi nastavnik ne sme tom decu da kaže da je neradnik, da je ovo, da je ono. Da je normalno da mi delimo, da na nastavnici dele petice, posle 3 jedinice zaključuje ti peticu. U tvoje ime vreme to nije moglo se desiti. Normalno je danas da ti se, ne znam, na polugođu, u zadnjoj nedelji pre kraja polugođe popravljaju ocene. I da ti budeš odličan, a bio si, ima si recimo 2 ili 3 leta. O čemu mi pričamo? Ajde sad malo, ja sam imao izazov, ali sam se uplašio, pravo da ti kažem, bila mi frka. Ja imam ovu jednu kladionicu preko puta mene, Kursulina ulica, kladionica se zove Balkan Bet, gde dolazim, ajde, da se ne predstavim kao ludak, da idem jednom nedeljno subotom i uložim 1000 dinara na klađenje na englesku ligu. Znači, ajde da kažemo, smatram sebe u veoma umerene kockare. Jednom nedeljno odem i 1000 potrošim, a nekad malo i vratim.
ali ovaj i sada kad sam bio zadnji put tamo, ovaj tip koji radi, mi kaže, snimi, kaže, pandura koji je na ovim aparatima. I sada ti imaš na aparatima na kome se kocka pandur u punoj uniformi, koji je parkirao svoje vozilo ispred, pandur u punoj uniformi sa pendrekom i sa onim pištoljem se kocka na mašini. I onda sam ja imao izazov, znaš, da ga slikam, međutim ne smem, jer, znaš šta znam, primetit će me, premlatit će me i tako dalje. Ja sad kažem ovom tipu, je li ovo moguće? Pa kaže, kako nije, kaže, ovdje su nam panduri redovni. E ta, što ti kažeš ovo za ovu majku, pa se jedan normalan komentar majčin osuđuje kao nešto nenormalno, to pokazuje da nam nešto u sistemu, to je vrh ledenog brega, ne valja. I ovdje kad ti vidiš da u kockarnici policajac, milicioner, kako ga god zoveš, koji je na svojoj dužnosti državni službenik, koji je tu da zavodi red, razumeš, i koji ima platu veću od doktora, da je on u svoje radno vreme parkirao svoje službeno vozilo ispred kockarnice i ušao unutra da se kocka na očigled 20 tih paćenika koji dolazi u to kladionicu, to nije smešno, pazi, nego i to jedan vrlo lep, kako bi ti rekao, pokazatelj, opet da upotrebim, nemam šta drugo, osim vrh ledenog brega, šta nam se ovdje dešava, kako nam radi država, kako nam radi institucije, ako je taj događaj mogući. Eto, i to pokazuje što ti kažeš, nama cela država taj dan, cela država ćuti, niko se ne javlja, ni vojska, ni policija, niko, jer čekamo predsjednika u 8 sati. Onaj dole sa Kosova koji je neki tamo, šta je pod parol, šta je onaj Petković, on je hteo da se javi kao fol, pa onda ne može, zato što se predsjednik javlja u 8. I sad mi do 8 i svi ćutimo ovde, ne mi, nego celokupni mediji, sve institucije, niko, bolnice, pazi, ne smije da se javi koliko ni bolnica iz Mitrovice da daje neku informaciju dok predsjednik to ne kaže u 8. I onda se on pojavljuje u 8. I ovo što ti kažeš, mi imamo taj raspad sistema, raspad institucija, nepoštovanje ustava koji je temelj svega. Sad kad ti temelja nemaš, onda će i kuća da se sruši. I ne znam, ajde, vidim da tebe nije fascinirao ovaj pandur koga sam ja vidio da se kocka. Ja kad sam ga vidio onako, preseče se, zato da ti iskreno kažem, zato što sam ja pandursko dete na neki način. Meni je tata bio inspektor SUP-a jedno vreme dok nije napustio tu organizaciju i on je bio u svoje vreme ponosni pandur. Ponosni pandor je ponosan na to što radi, na tu službu, da on ide i da zavodi red i ovi njegovi kolege ili ga po gradu i tako dalje. A sad... Apsolutno si u pravu i opet naglašavamo, znači, nemamo da je ovo u nekoj, kako da kažem, normalnoj državi. To kad se dešava, znači, zamisli ti jednostavno, pazi, zamisli, evo ti primjer, imaš situaciju, na primjer, iz Prvog svjetskog rata, pošto sad vole ovde da veličamo 1918. stvaranje Jugoslavije i sve ostalo, i sad ti zamisli kako se zove da jedno Mišiću, razumeš, je da je Mišić išao i slušao, na primjer, onog nesitnog bolesnika, regenta Aleksandra. Razumeš, da su oni čekali šta će on da odluči, na primjer, na frontu ili ne znam, Kajafa koji je prvi jurno dole prema Ceru, prema Drini da vide da može da goni Švabu i tako dalje. Zavisi da je Kajafa u tom trenutku zove regenta pa se on premišlja, on mu kaže ne, sačekajte, treba da oslobađamo Beograd, da zumeš neke budalaštine, mi nikad, mi Austrijanci ne bi strali do sada iz Srbije. To je poenta. Pazi, a ovdje je sve svedeno upravo što ti kažeš, on je bio čekaj bre, koga briga bre, on je tu na kraju da dođe, on je krovni čovjek, da tako kažemo, ali on nije taj koji zamisli, bre, onaj hirurg, kad bude sad hirurzi počeli da zovu u određenom trenutku predsjedniče situacije sljedeće, da li da amputiramo ovo ili da ne amputiramo, da li da uradimo transplantaciju, da li da zašijemo ovu ranu ili da ne zašijemo, kojim rezom dotvaramo ovo, mislim, to su sumanute stvari.
to je boleština u kojoj je jednostavno sistema, boleština je sistema, globalnog sistema u kojem živimo. Nije to samo kod nas, ali generalno nas najviše boli jer su to naši ljudi, jer smo mi u pitanju, ali jednostavno upravo to. Znači, ništa ne treba da iznenađuje više. Ja, evo, ja moram da spomenem tvoju omiljenu ekonomsku temu, čitam danas u novinama opet plata vozača 350.000 dinara. Pa dobro, gde je bre ta plata od 350, evo ja idem sutra radim kao vozač za 3.500 evra. Koga bre lažete u zemlji u kojoj je početna da plata vozača 60-70 hiljada, 50 hiljada koliko hoćeš po Srbiji plaćaju vozače, oni lože broj naroda da su 350 hiljada plate. Čemu mi ovde pričamo, bre, ljudi, ja ne znam, meni je ovo sve je ovo jedna tragikomična mešavina nečega što neće na dobro da izađe, znači jedna odvratno igranje sa svima nama, evo ponovo, za one koji ne znaju, ponovo nas uvode ove maske, definitivno više ni u jednu zdravstvenu ustanovu ne može tući bez maske, to će se polako širiti prema ostalim ustanovama, eto nama onoga što su mi još davno rekli, što je, su negde naglasili ove Amerikanci da je Biden potpisao da u oktobru kreće ponovo nova epidemija i nove mere, tako da nekako mi se čini da sve tu napred govore, znaš, i da ova igranka koja si sada, eto, na nesiću tog nesitnog naroda, da, što kaže jedan divan čovek sa Kosovom i Metohije, mi smo se igrali rata, a naša deca dole gledaju upravo to i koji oni drugačije, oni žive u ratu, a mi smo se igrali ono partizana, Nemaca, već čega, svojevremeno kao obu indijanaca, nažalost, deca na Kosovom i Metohije, naša deca, divna deca, žive zapravo u ratu i niko se u Beogradu oko toga ne uzbuđuje i ne vidim nigde nikakve demonstracije, vidim samo sprdanje sa onom rečenicom kad se vojska na Kosovo vrati i jednostavno ja ne vidim ovde nikakvu reakciju i nikoga prosto nije briga i onda nemoj da se čudimo zašto nestajemo i kako nestajemo ako ne shvatimo da i onaj Srbin u Trebinju i onaj Srbin u Banjskoj, i onaj Srbin u Hoči, i onaj Srbin u Leskovcu u Pirotu, kao i onaj Srbin gore u Subotici, i onaj Srbin u Slavoniji, pa i u Starom Agrabu gradu, kao i u Sarajevu, ako ih je pretekao neko, da su sve to isti Srbi. Za svakog od njih treba da nam bude, da nas isto srpsko srce boli. Bez obzira da su to Srbi muslimani, muhamedanske vjeroispovesti ili katoličke, ako pripadaju to srpskom rodu i ako smo svi isto korene, treba da nas boli, da nas boli, da nas boli, kažete. Ali mislim da nas, olako smo nekako podeljeni i dele nas sve više i plašim se da ako se ne opametimo, ovo se zaista neće dobro završiti po nas.